Ovaj SSD sam od GearBest dobio tamo negde krajem februara, ali zbog toga što ćete videti u ovom klipu, a i zbog toga što nemam baš puno vremena, jednostavno nisam odlučio da napravim videoklip o njemu. Ali sam nedavno video videoklip Vladimira Pejića o ovom SSD-u i video sam da i on ima jako slično mišljenje mom. Iako se neki u komentarima na njegovom klipu baš i nisu slagali. Iz tog razloga i pravim ovaj videoklip da pokažem kakav sam ja konkretno primerak dobio. Pošto se ovde radi o primerku za kinesko tržište, dolazi u pakovanju koje se razlikuje od blister pakovanja koje vidite po radnjama. Uz njega takođe dolaze i šrafcigir, SATA kabel i rek za montiranje na prostor za 3,5-inčni hard disk, to jest onaj veliki standardni hard disk. Samo pakovanje SSD-a je takođe kartonsko. To sve mi je na prvi pogled izgledalo kao jako lep detalj, a pogotovo i činjenica da je sam SSD od metala, a ja volim kada su stvari metalne. Ali ubrzo ćete videti da stvari nisu toliko dobre koliko izgledaju. Jako je temperatura ovog SSD-a jako dobra, zabrinulo me je to što je health 0%, a još više ova jako zbunjujuća poruka gde piše da nema nikakve problematične ili loše sektore, a opet je health 0 i savjetuje da se uradi backup. Što se tiče brzina, znam da su u pitanju samo teoretske vrednosti, ali u realnom radu nisam imao neka veća odstupanja od ovoga. Ovaj uređaj me je podsjetio na moj prvi SSD, Kingston V300, koji je imao i loše NAND-ove i loš kontroler. A izgleda da je ovaj model direktan naslednik tog modela, ako ni po čemu, bar po njegovim manama. Doduše, nema tako bedne brzine kao Kingston V300, ali šta mi znači brzina ako moram da strepim da ću izgubiti podatke usled lošeg healtha SSD-a. Naravno, nema svaki primerak ovakve probleme, ali svejedno savjetujem da izbegnete ovaj model.